dana 48. sajmu zanatstva i preduzetništva u Celju i od gde je prisustvalo 30, izlagalo 33 zemlje i Srbija je imala svoj štand. Tamo su bili predstavnici parking servisa. U kom svojstvu i zbog čega, reći će nam direktor javnokomunalnog preduzeća parking servisa, Andrija Čupković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Nema na čemu, uvek kada su tu aktuelne teme. Hajde prvo da prokomentarišemo upravo ovo prisustvo na ovom sajmu parking servisa. Šta se tamo događalo u Celju i zašto je to značajno kako za parking servis, tako i za Srbiju? Pa pre svega bih se zahvalio gradonačelniku Maribora koji nam je omogućio da na tom sajmu imamo besplatno štand. Sa nama su pošli takođe i Privredna komora Beograda. Mi smo u prethodnom periodu imali velike aktivnosti u državi Sloveniji. Promovisali smo svoj softver. Rekao bi da softver koji smo iznajmljivali u prethodnom periodu, danas je softver naše vlasništvo. Takođe bi rekao da su ga, da ga je Srpska pamet napravila, posebno zbog čega smo ponosni. I mi kao vlasnici softvera krenuli smo u tom pravcu da naš softver prodamo u Sloveniji, odnosno da pružimo tu uslugu implementacije. Grad Maribor je veoma zainteresovan, to smo imali prezentaciju u Mariboru, imali smo u Ptuju, imali smo u Celju. I onda na ovom međunarodnom sajmu na kome smo bili, koji je najveći sajam u Sloveniji, takođe i u regionu, tamo smo predstavljali naš softver, puno zainteresovanih ljudi ima. Takođe, rekao bi da je premijer Slovenije došao na naš štand, želeo da se upozna sa radom softvera i nadamo se da je ovo dobar pravac gde ćemo mi srpsku pamet implementirati u Evropi, idemo dalje, imamo još zainteresovanih gradova, kako i Slovenije, tako i Austrije. I eto. Šta omogućava taj softver? Rekli ste da ga je Srpska pamet napravila. Dakle, imamo nešto što možemo prosto predstaviti i u inostranstvu i u našoj zemlji. Šta vam podrazumeva? Pa to nije samo softver za SMS plaćanje, to je prosto softver za upravljanje parkiranjem u jednom gradu. On u Beogradu odlično funkcioniše. Mi imamo, znači, 2 miliona stanovnika, imamo preko 600.000 vozila. I tako da nam implementacija u bilo kom gradu, u Evropi, u svetu nije problem. To je jedan od najboljih softvera sigurno u Evropi. Odatle i postoji tolika zainteresovanost gradova u Evropi da to implementiraju kod njih. I na koji način će se sarađivati sa Slovenijom? Da li samo putem toga ili postoji još i neki projekti u budućnosti i možda i sa drugim zemljama? Da li postoje planovi osim Slovenije? Naravno da postoje. Kažem, Austrijanci su već, neki gradovi su zainteresovani, a iz tih naših pregovaračkih postupaka vezano za softver izrodilo se nešto drugo. Gradonačelnik Maribora je bio u Beogradu pre neki dan, oni su imali dane Maribora ove godine. Takođe, turističke organizacije Beograda i Privredna komora Beograda potpisali su protokol o saradnji između Maribora i Beograda, što je značajno za nas, kako za nas, tako i za njih. I sve, kažem, iz svog tog našeg posla izrodile su se još neke druge stvari. Naredne godine Beograd će imati dane Beograda u Mariboru i mnogo drugih stvari će se izroditi iz toga i mi smo veoma ponosni što smo uspeli da napravimo takve kontakte između grada Maribora i Beograda. Zaista svaka čast. Kada su u pitanju aktuelna dešavanja i kada je parking servis u pitanju, to zanima sve Beograđane, to znamo. Ono što je svakako aktuelno jesu i radovi na tri, možda najveće, ja mislim najveće garaže u Beogradu. Pa kako protiču ti radovi i šta je ono što je trenutno aktuelno kada su u pitanju akcije i radovi u parking servisu? Što se tiče tih garaža, to su Obilića venac, Masarikova i Zeleni venac. Te garaže su sada 100% funkcije, one su puštene u rad. Mi smo prošle godine radili analizu, Građevinski fakultet nam je uradio analizu koji je pokazao da su garaže dosta nebezbedne i da moramo prosto da uradimo sanaciju tih garaža. Naglasio bi da opet su srpske firme radile tu sanaciju, što je nama takođe važno. Dobili smo dugačak broj godina garancije, 15 godina, u te garaže se više neće ulagati. Što se tiče Zelenog venca, ona je potpuno rekonstruisana, to je kao nova garaža, 15 godina, kao što sam rekao, nema ulaganja. Obilić, venac i Masarikova, preko 60% urađeno, sledeće godine ćemo završiti skroz. I to je dokaz da ono što smo obećali to i radimo, pokazujemo građanima gde odlaze njihove pare koje plaćaju za parkiranje, znači ove godine u rekonstrukciju, a sledeće godine u izgradnju novih garaža, tako da građani znaju gde odlaze njihove pare. Dakle, pa i sam gradonačelnik Siniša Mali nije očigledno bez razloga pohvalio parking servis kao preduzeće za primjer.
Nama je drago. Pre nekoliko meseci. A kada su u pitanju akcije koje su planirane za neki naredni period, znamo i da je počela školska godina, tu su i đaci prvaci, septembar polako odmiče. Šta je ono što radi parking servis kada su đaci u pitanju? Biće tu i neke predstave, koliko sam ja upućena, ali vi ćete nam bolje reći o čemu se radi. Pa vratio bi se samo 9 godina unazad, rekao bi da je ovo 9. sezona. Što se tiče naše akcije Đaci vas mogu usporiti pored škole, to je edukativnog karaktera, to je preventiva, to je nama veoma važno, zato što u prethodnih 9 godina preko 100.000 najmlađih učesnika u saobraćaju smo edukovali kako da se ponašaju u saobraćaju. Nadograđujemo svake godine, ove godine smo imali đačko parking mesto, znači to je u zonirnom području ispred svake škole smo obeležili jedno parking mesto gde kompletan prihod jednom godišnje ćemo prebacivati tim školama da mogu da kupe nastavna sredstva i sve što je njima potrebno. A također nedogradnja je da ćemo u Pionirskom gradu, koji je bio potpuno zapušteno mesto, u prvoj nedelji oktobra napraviti jednu veliku predstavu u kojoj učestvuje također i Gradsko stambeno i Automoto savez Srbije, gde ćemo decu edukovati ne samo kako da se ponašaju u saobraćaju, već kada krenu u školu, kako se ponašaju u liftu, u saobraćaju, a i kako da se ponašaju u školi, jer tu postoje veliki problemi, postoji vršnjačko nasilje koje je veliki problem ovog društva i mi stalno apelujemo na roditelje, na decu, da vodimo računa o tim stvarima, to je veliki problem i to mora da se reši, a mislim da je preventiva najvažnija stvar u rešavanju takvih problema. Je to za kraj planovi za sledeću godinu, da li već ima nekih isplaniranih radnji i akcija koje bismo mogli saopštiti građanima? Pa najveća stvar je što su najavili gradonačelnik Beograda i gradski menadžer, to je izgradnja dve garaže, znači što se tiče Obilićevog venca, mi ćemo praviti 220 novih parking mesta, to je potpuno, znači, nova, iako je nadogradnja, to će biti kao potpuno nova garaža, kompletno krećemo iz stubova i zemlje. I Studentski trg, podzemna garaža koja će imati 750 parking mesta, to su ogromni infrastrukturni projekti u sledećoj godini, čija vrednost prelazi 13 miliona eura. A nadamo se, sagledavamo mogućnosti da to uradimo iz sopstvenih sredstava, bez zaduživanja, i mislimo da je to najveći projekat koji je parking servis u stvari jeste najveći, jer nikad ne imao takve projekte. Pored toga imat ćemo onaj pilot projekat o kome smo pričali, gde ćemo postaviti senzore u centralno-gradskim opštinama, postavit ćemo senzore na 1000 parking mesta i table koje će omogućavati građanima kada ne ilaze prema ulici da vide da li u toj ulici ima slobodnih parking mesta ili treba da odu levo ili desno, u zavisnosti gde su slobodna parking mesta. Time ćemo smanjiti gužvu u saobraćaju, smanjiti traženje novih parking mesta, baviti se pomalo ekologijom, jer prosto i to utiče na ekologiju. Dobro, vidimo da parking servis zaista brine o potrebama građana i iz godine u godinu unapređuje svoje poslovanje. Vama hvala na izdvojenom vremenu i na korisnim informacijama za sve građane grada Beograda. Hvala vam na pozivu.